Evo majka, kakva noć, kakvo jutro. Idemo da vidimo kakav je Napulj po danu. Pogledaj majke ti ovo. Crkva sa Kosturske glave, a? Pogledaj ovdje. Juj. Možda je lakše po danu. Možda, a za to po mraku ne daj Bože. Ale, konačno da pobegnemo samo odavde. Mi se sad upućujemo prema Amalfi obali. Konačno da osetimo malo more, malo duže i malo da vozimo lepim obalama. Nadajmo se da će da bude, samo da izađemo odavde. Bože, kao neke flavele, kao šta je bre ovo. Vidi, kuće ima čarape, papuče. Ja mislim da bi iz Napolija trebali da kupimo nešto. Napoli će da mi ostane u sećanje veoma dugo. Neka paprika, nešto. Fafa Napoli. To je ovaj. Ali ovaj deo delo je normalno, znaš. Ovde prodavnice, sve. A vidi ova strana, to grafiti, to čuda, to razrušeno. Grafiti na sve strane. A ovo je mesto za parking. Sad zamislite vi ovo noću, mrkli mrak, nigde nikog. Kako se auti ovdje uopšte prolaze i sad čuj me, Bože. Tražimo parking, isti ovdje parking je već. Strašno. We are going. Thank you. Čitav je. Naravno da deda ne staje uopšte. Pa nema ovdje bre, nema pravila. Ovdje nema zakon, pa Indija bre, ovo je druga Indija bre. Napolj. Ne, lepe prodavnice i ovo okolo, čuj me Bože. To je ceo grad ovakav, ja ne mogu da verujem i dalje. Olja, bez komentara. Samo da izađemo. Jo, Bože. Ne mogu da verujem da Amalfi obala ovako blizu, uopšte Napolja. No nema ništa, to svi prolaze, šta me briga. Sad verujem, nema zakon ovdje. Policija ovdje. Gle ovaj. Da, vidiš, evo Yamaha parkirana, ima katanac na točak. Daj bre, ovdje ne znam se koji šta radi. Kako li tek u Indiju ako ovako ovdje? Ja, konačno se približavamo moru. Da vidimo da li ovdje bolja malo situacija. Dobro, ovdje iskreno, znači samo par kilometara u unutrašnjosti nikakve veze nema s vezom. A ovdje izgleda normalno grad, stvarno. Dobro, zavisi. A mi smo baš zašli u ovaj stari deo grada. Pa stari deo grada, pa ja ne znam da li postoji novi deo grada uopšte. Pa čak i ovdje smrducka pomalo, ako smo pored mora. Mnogo ima poljskih tablica. Ja sumnjam da su ovo kradena vozila sa... Pa kako može iz Poljske da budu ukradena ovdje, čovječe? Ne znam. Ima mnogo skutera, isto skuteri sa poljskim tablicama. Znači Poljska i Italija samo preovlađuju ovdje. Nije baš, a? Nije mi, dobro, hoću da izađemo s kaldrme više, bre, koliko bre ovo ima? Evo te, ceo grad u kaldrmu, ja ovo u životu nisam vidio. Ovo pravi test za motor da se ne raspadne ovdje. A mi će se raspadnemo pre. Dobro, ne znam šta ti kažem.
Meni nešto ne dalo da je ovdje Pompeja, ali ajde. Mi smo bre u centru grada. Ili su ove mape poludele. Nije to ovo. Nije, 13 km. Pa gdje nas ovo odvelo onda? Zašto smo se mili, mape zabagovale? Ipak Pompeja je na 20 km odavde, ono je bio neki checkpoint samo. O, život. Za nekih 40 minuta stižemo. Samo da izbegnemo ovaj grad i ništa više. Ovo je strašno. Da te ne vidim više nikad u životu. Dobro se drži ovaj motor. Nacionalni park, a smeće na sve strane. A ovo što se nazire ispred nas, samo planina. Ne, opet! Joooo! Možda je ovo glavni ulaz. Ja, Pompeju ću isto da zapamtim, znači, ne znaš šta. A nije da neću ni da uđem, a ovo spolja se ne vidi, pa dobro, vidi se. Da, vidi se. Ovo je ogromno, ovo ne može da se obiđe, uopšte nemamo mi vreme za to. Malo ćemo spolja. Nalazimo se u Pompeji, drevnom rimskom gradu koji je u jednoj noći nestao pod vulkanom Vezuv. Ovdje je sve stalo 79. godine nove ere. Ulice, kuće, freske, pa čak i ljudi doslovno su okamenjeni u vremenu. Pa prijatno. Konačno da jedemo nešto posle 27 sati. Dobro, to jest ja. A mi lagano idemo prema Sorrentu. I sve smo bliži Amalfi obali. Samo čekam trenutak kad ćemo da se bucnemo, malo da oladimo. Ovaj Sorrento je baš dosta iznad. Plaže su baš dole, znači mnogo stepenica mora dok se siđe dole. Sad smo baš visoko. A Sorrento je ispod nas. Sve je na visini, evo. Zanimljivo. Bože, gdje neću sve da vozim. Evo, odavde je pogled ubija. Kakav Sorrento, bre. Filmski pogled, filmski, a mi se opet penjemo. Konačno zagrebavamo Positano. Baš je spor ovaj put bio, jazda je bio lep za vožnju, ali džabe kad je gužva prevelika i onda nažalost nema tog uživanja. Iako je radni dan.
Daj samo da siđemo, da se okupamo, makar da nađemo neku plažu. Ovdje mi se već sviđa ovako, uf. Olja, šta kažeš ti? Uživam u pogledu. A ovaj put uzak, doduše jednosmerna ulica. A parking košta 4 evra po satu. Pa ovo nije normalno. Nadam se da za motor će da bude besplatno ovaj car. Ovdje je lepa sličica. Pazi gdje je restoran, čač. Ovo je već podsaćena ulica. Nadam se da stižemo uskoro, ali ovdje je koliko im neki parking samo za motore. Pa nek bude nešto pored plaže, a? Pa ja se nadam, mada ja pretpostavljam da je ovdje haos za parking. Gledaj, pumpa ovdje čas. Još jedan parking ovdje, jao majko. No. A sad silazimo ovdje. Nekako smo pronašli ovaj parking. Ali delo mi je lepo, stvarno. Super. Evo, ovo je sad Herceg Novi. Stepenice milion, jao. Konačno, posle milion stepenika. Ovo nije da zgovori. Ko će posle nazad da se penje, ja ne znam. Ovaj deo je prepun. A ovaj deo gde se plaćaju ležaljke prazan. Pre Amalfi obale. Hladna voda, hladna. Imam flashbackove od Ulcinja. Da. Jo, malo da se osvežimo pa idemo dalje. Amalfi obalom. Ovako samo cakara, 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 cakara. Sve ovako u krug. A sad malo da se banjamo i tako. Za ovo smo se borili. Da se pečemo, bem. U Pozitanu. Elita. Mopedom. Kineskim. Kažem ja. Naravno. Vetar mnogo slabo duva. I onda kad ležiš, vidiš je mnogo vrućina. Moramo opet idemo u vodu pa da se vratimo. Da, mnogo je teško. Da konačno izaberemo slike iz Pize. Teška priča, kako? Teško. Ovo je italijanski grčki Santorini. A sljedeći challenge je kako obući opremu sad od ovog peska i ovo sve. A sad stepenice do vrha. Au. Dobro, bitno da torba i dalje je na motoru.
Kupanjac gotov. Već 4:15. A mi lagano Amalfi obalom nastavljamo prema Salernu. Nema šta, sad taman osvežilo, lepo je za vožnju, nije baš vrelo kao što je bilo. Baš smo napravili pauzu kad treba. Opet keramika. Mnogo je popularna keramika ovdje, ne znam, i to ova šarena. Evo i ovdje. Da, neka umetnost ovdje. Evo ovaj deo malo lepši. Šta si rekao malo pre, ponovi, nisam čuo. Pa ono kad sam prvi put čula uopšte za Positano, kad sam videla slike i gdje se nalazi na mapi, bila sam u fazonu, a od ovog nema ništa, kao neću ja tamo da idem. Sad mi kao Kao ništa. ništa. Nikakav osjećaj. Prošla si sve baj. Nije toliko specijalno, mislim, Pa na- vidiš i prođe ti posle želja. Pa na slike ti kao ono, wow, znaš, misliš. I onda kad dođeš u realnosti sve to isto, more ko more. Da li u Ulcinj, da li ovamo, možda malo slanije ovde, malo Da. lepše, ali šta? Bitno da je more, da možda se okupaš. Pa I da baš to. sedneš, da odmoriš, da se pomalo... Bitno je, najbitnije je da se osjećaš lepo u tom mestu. A mislim da ovdje ne možeš da se osjećaš toliko lepo. Pa mnogo ovdje je napeto i ovaj saobraćaj i ovo, znači ne sviđa mi se. To je komplikovano je. Pa da, Nervira me i kada je nešto precenjeno. pa i mene to nervira. Ovo je baš precenjeno. Pa da. Da oni naplaćuju ovo za da se istuširaš ovo sa plaže, da skineš pesak, ajde bre moj. Mislim, to je sitnica opet, ali... Mislim, ako ćemo realno da pričamo o najboljim plažama koje nisu preskupe, to jest najboljim letovalištima, Da. po meni je to Tasos. Ima Tasos. neke onako zabačene plaže, privatne, Lepo platite je, stvarno. piće 4-5 evra, imate ležaljku cijel dan. Ovdje je ležaljka 40 evra. Zašto 40 evra? Po osobi? Ne znam šta se plaća, šta tačno plaćaš ovdje? Ne razumem ni ja. More je more, mislim, ne razumijem. Možeš tamo lepo i da pojedeš, da popiješ za normalan novac. Da, imaš gyros čoveče za 4 evra, nebitno. Pa ko hoće to, može i to. Ako hoće O, u restoran, može do 20 evra da jede kao bog. A ovdje najmanje nešto što može da košta je 25. Najmanje, za osobu jednu. Znači, po osobi toliko. Po osobi? Ne, to je samo glavno jelo. Plus piće i ostalo. Da. Ne znam, to mi je neprirodno. Ne volim to da radim, ne volim tako da trošim. Lepo to kao za motor, ali nije neko uživanje kad ideš 30 na sat. Mislim, ti bre, kad sa motorom, Pa ovdje i ne bre, možeš voliš brže. krivine. Pa za to, baš zbog toga. Ja mislim, kao ovi planinski pasovi, mislim, ti kad voziš motor, da bi ga osetio onako, nije da voziš brzo, ali onako normalno, znaš, malo da ulegaš levo, desno, da plešeš sa motorom, kako da ti kažem. A ovde On svira da ga čuju. upozorava tamo je, zato što da mu ne naiđe neko. Lepo je. Opet, nije nešto mnogo drugačije od Tasosa. Pa Mi da. smo se i tamo vozili okolo ovako. Ma meni nekako na Tasos bilo mnogo jača priča.
kako stajanje bre, do smeštaja, idemo tamo, jedemo negdje pored, blizu plaže. I Ovo je lagano. Amalfi. Kako, to je Amalfi, a? Da. Pa vidi se, kao... Dobro, bliže je nego ovamo gdje smo se mi kupali u Pozitano, nego nema gdje da se parkiraš i mnogo je veće gužva. Evo, ovdje mjesto za motori, ali prepuno čoveč, prepuno. Kinez stigo na Amalfi obalu. Ovdje je Amalfi i naša malenkost. Kuđi motor SRT 900 SX. Zasad podnosi lagano, vidjet ćemo za posle. Čeka nas još puta i to dosta. Sicilija tek treba da se odrađuje. Ali o tom potom. Vruće, vruće mnogo. Vruće, vruće. Ne, ovdje je baš ono idealno. Parkiraš motorče, nema da se zezaš. Plaža odmah tu. Minori, eto ga Minori. Evo, ovo mjesto je idealno, vidi, za to je puno. Super. Pozitano se ne isplati, ovdje već druga priča. Kako ovdje lepo. Sad prelazim u stari deo malo. Checkpoint. Amalfi Coast. Ili ti Amalfi obala. A sad idemo dalje. Idemo lagano uz čizmu. Sicilija je negdje tamo. I baš se vidi. Ali je daleko i dalje. Sad u Salerno, ogromna luka, ogromno sve, to mu dođe neki kraj Amalfi obale i sad lagano idemo dalje ka smeštaju koji je nekih 40 km odavde ili ti sat vremena, samo da smo što dalje od Napulja. Dosta dugačke plaže i ovdje, vidiš. I ovdje da smo došli po ništa. Dobro, lepše tamo, neću da kažem. Pa dobro, ajde kad smo već tu da vidimo i to. Pa normalno, mnogo, mislim, lepo je. Ajmo da rangiramo šta nam se do sada najviše svidjelo, a šta najmanje. Ajde, misliš za ovaj dan ili za sve ukupno? Mislim sve ukupno. Pa šta ti se najviše svidjelo? Pa meni se svidjelo Rim. Možda ipak malo više mi se svidjelo Rim od Firence. Sunce nas je malo zajebalo, zato što je bilo mnogo jako, ali je ovako, baš onako istorijski grad, veliki. Na svakom koraku nešto, neka građevina. Da.
lepa, sve očuvano, namešteno, obezbeđeno. Ne osjećaš se tamo nesigurno uopšte, okej je. To je interesantno. Onda Firenca, jako lep grad. Sad ako pričamo samo o Italiji. Pričaš za sve, prošli smo svašta. Pa, Sad teško je odabrati šta. planine su daleko ispred svega. Pa da. Broj jedan, Pa. sve planine. Alpi lepše Dolomita po meni, ipak. Dolomiti jesu specifični, ali nekako Alpi mnogo više nude, mnogo više se pejzaži smenjuju, dok Dolomiti liče jedne na druge, ovi pasovi. Genova, Torino i na kraju Napulj. A Amalfi obala, lepo je. Lepo. Broj 3, Ideš obalom. posle Firenze. A ti? Pa, broj 1 planine. Nemam sad nešto sad njih da rangiram. Bilo mi je sve lepo i Dolomiti ovamo u Dolomiti Italiji. ili Alpi? Pa, Alpi mi nekako lepši, da kažeš u Švajcarskoj i celokupno ovako Švajcarska. Nek bude to švajcarski Alpi. Pa sad na drugo mesto stavio Firencu. I na treće mesto, šta bi moglo na treće mesto, Rim. Na zadnje mesto? Pa šta zadnje mesto, neću ni da spominjem Napolju, ono ne računamo ništa. Ne, ono sinoć što je bilo, čini Pa mi se mislim nerealno. nama, ali nas niko nije dirao ništa, na primjer, ništa, sve okej. Takva je atmosfera i utisak, mislim, normalno, ono je bre, zašto to znači. Pazi ovdje, odmah, sunce još, daj da iskoristimo Mare Čare. Mare Care, sad je startuj. We are reservation Dejan Milanović. Yeah. Da vidimo gdje ćemo večeras da spavamo. Jedna lepa sobica. Fino. I kupatilce. Čisto, lepo. Odlično. Baš domaćinski, ja. Ali najbolje je na polju. Evo ovako izlazimo. Eno moreta. Baš tamo. I naša kućica. To je to. Konačno smo stigli u Paestum. Plaža nam je baš tu pored smeštaja. Imali smo sreće ovog puta. Doduše neki talasi nas čekaju sad ovdje, kako vidite. Baš prijatno mesto. Bolje mesto nismo mogli da odaberemo. Doduše imali smo i sreće. Nažalost, nema kupanja. Mislim, može nešto malo. Ali talasi su boga mi jaki. Kako je Oljica? Se raduje što smo daleko od Napolija. Što lepo od more. A sad se odmaramo uz zalazak sunca na ovoj prelepoj plaži. A sutra, šta nas čeka sutra? Idemo do Mesine, vožnja od nekih 6 sati, prelazimo na Siciliju, nadamo se ako bude sve po protokolu. Češ da probaš nešto? Gdje da spakujemo? A ti si sigurna da će da dobiješ?
Ju normalne cene stvari, ja ne mogu da verujem, ovo 6 evra stoliče, bre. Kome treba za rafu? 9 evra. Ovo je u američkom stilu. All America. Big boy. Malo me strašite baš. Dobro, ovo je jedan deo. Pa dobro, jedan deo mislim, ova plaža je dugačka, ali šta znam. Baš lepo kad uđeš u normalno. Da. Osjećaj kao da si u Grčkoj negdje. Ovdje, baš. Da. Samo što nema giros. Ali, da, ljudi su normalni. Sve je fino, polako, nema žurba, cene normalne. Sve je ono lagano. Ajde bre. A nema ni gužve. Nema ni gužve, pa da. Mislim, neverovatna stvar. Ovaj ostatak deo Italije, znači, mislim, ovo što smo prošli. A čeka nas još gore u Siciliji, sad će da vidimo na što će to da ispadne. Ne, ja mislim da nema gore od Napolja. Misliš, nemoj, to si sad rekla, pazi šta pričaš. Pazi šta pričaš. Veruj mi. Večera obvežena. Večera i nadam se doručak. 29 evra. Malo da promenimo, da ne jedemo svaki dan picu.